Kako je izgledao razvoj Nedeljnika tokom prvih 10 godina? Kako danas gledamo na nasljeđe Zorana Đinđića i koja je uloga elite intelektualaca u Srbiji? U novoj epizodi podcasta Talasna dužina, Veljko Lalić, glavni urednik Nedeljnika. Veljko, dobar dan, dobrodošao u novu epizodu podcasta Talasna dužina. Hvala na pozivu, baš mi je drago što sam tu. Povod za ovaj razgovor svakako je desetogodišnjica rada Nedeljnika. Evo i sad javno da ti čestitam, zaista veliki, veliki jubilej. Voleo bih da pođemo odatle, pričat ćemo o raznim temama, pričat ćemo o tim najzanimljivijim epizodama tokom ove avanture koje se zove Nedeljnik, ali pričat ćemo i o Zoranu Đinđiću, o elitama, intelektualcima. Ima tu jako zanimljivih tema. Dakle, 10 godina od nastanka Nedeljnika. Ajde malo da se vratimo onako istorijski u tu 2011. godinu, je li tako, kad je nastao Nedeljnik. Zanimljiva godina, dakle, godinu dana pre pada Demokratske stranke, godina kad je uhapšen Ratko Mladić, kad je Deleuze kupio Maxi. Šta se dešava za vas? Dakle, ajde malo daj neku tu ličnu perspektivu i opiši nam kontekst kako nastaje Nedeljnik. Pa da, ja sam ti rekao u uvodu da ja ne volim ta kao ono kako mi to zovemo kad sa FPN-a radite ono kao spomenar pitanja. Da, to, tako da nisam ja nešto oduševljen kao uvek se smijem kada u nekoj našoj firmi ono pa ono kao sve naprave, ono kad su vlasnici, kad su nastali i ostalo, ali pošto vas jako volim zato što i ja sebe predstavljam kao građanskog liberala, tako da mi je zanimljivo da pričamo o tome. Mislim da tu isto nema, da tu, mislim, ako bismo dali neki širi kontekst, pošto smo i mi sad evocirali uspomeni i ostalo, ali kažem, jeste nezgodno, ti si video taj naš 500. broj i onda smo mi u 500. broju samo u dve rečenice rekli da je kao intervju obeležio i dali najbolje tekstove, dakle, nismo nikad sad volili da pričamo kao nama, kako smo mi sedeli u monumentu i sve dogovarali, ali mislim da ljudi ipak trebaju onda da shvate i neku ozbiljnost, to je da stvarno ništa ne nastaje slučajno. Ja sam u novinama, dakle, od 95. godine, već posle 2 godine bio sam jako talentovan kao mlad, ali već tada sam više volao nedeljno novinarstvo, a ne dnevno, već tada sam radio u nekom nedeljnom broju. I ja nisam imao ni 30 godina, na primjer, kada sam 2005. ili 2006. postao urednik nedeljnog broja Večernjih novosti. To je dosta čudno, onako, Manja Vukotić koji ima 70, ti praktično dobiješ dva broja da voziš, pošto se vodi i nedelja i ponedeljak. I stvarno smo imali najtiražniji broj. Znači, vrlo brzo. I onda teku moji pregovori, moje odbijanje da pređem u pres, da vodim taj pres magazin i taj nedeljni broj, koji je opet bio najtiražniji. Tako da, kažem, nije to ništa to ne nastaje kao sad to nešto preko noći, već tu se skuplja ta neka ekipa koja je stalno sa nama. Mi smo stvarno imali, da kažem, ja sam vodio te novine na 250.000 primjeraka, pa imaš jednostavno neverovatan, imaš osjećaj tih velikih pomeranja, ili to kažem, kad sam došao u pres je bio na 70.000, mislim, pošto je opuštena emisija pa pričamo, a normalni dani su bili na 100 i onda ja sam iz nekog čak i zezanja pregovarajući sa Svetom Marjanovićem u nekom kafiću, pošto se nismo dogovorili prvi put, ja sam rekao šta ako je pres nedelje postane najtiražniji, on je rekao upiši cifru koju hoćeš, na salveti smo pisali kao Milošević i Tuđman i ja sam čuvao tu salvetu i mi smo bili najtiražniji posle dva meseca. Tako da mislim da je stvarno to bilo nešto, jel da, mi kad smo na kraju samostalno krenuli da izdajemo Nedeljnik, dakle to je 2012. mi imamo kao ta dva rođendana, deo se on, jel da, poklanjao kroz pres što znaju ljudi, tada je Žare, koga sam ja mnogo voleo, dakle Dragoljub Žarković iz Vremena, koji stvarno mislim da je jedini, ono, jedan od retkih ljudi koji je bio mudrac, tako sam ga ja doživljavao i mnogo sam cenio što pričao, onda je Žare, kad smo krenuli, Žare rekao je ovo je dobrodošli na groblje Nedeljnika, pošto je stvarno groblje Nedeljnika bilo i to je stvarno najteže da prođe. Dakle, uglavnom ljudi u novinama, jel da, naprave tabloid, pa naprave sve, kao što je, jel da, radio Aca Rodić sa Kurirom, a onda kad ti treba, tako u svetu, jel da, napraviš kao Mardokom, sad njemu treba Wall Street Journal. Dakle, ti na kraju, kad si prošao sve te prljave stvari, hoćeš da imaš nešto reprezentativno, jako retko je neko napravio tek tako nešto, dakle, onda ti treba Newsweek, da sad ti si kao ozbiljan izdavač i to.
A onda je Žare stvarno posle tri broja meni rekao, moja mama je pročitala od korice do korice i uspeće ovi klinci, to jest nije rekao meni, nego rekao nekom zajedničkom prijatelju i ja sam tad stvarno poverovao da hoćemo. U novinama ima to pravilo da je treći broj je trend, sedmi broj je istina, ali kažem, jesmo se sad podsjećali i u stvari malo kad vratiš film, stvarno je to bilo ludilo uopšte tako krenuti uopšte u jedan takav projekat. Stvarno je bilo ono puno izazova, ali ono, mislim da smo stvarno ono imali jednu super novinarsku ekipu, pre neki dan smo se podsjećali tog našeg sastanka u Monumentu, gde je ta ekipa koja je i do danas tu gde smo se dogovorili, pošto je Vlade Divac, na primjer, ja se bio dogovorio sa Vlade Divcem da budemo pola-pola, da on bude pola vlasnik. I onda se Divac povukao nešto u poslednjem trenutku, što je čak mislim da se ispostavilo kao dobro, ali je teško to da razdvojiš sada redakciju, financije i sve ostalo. I onda smo mi stvarno imali taj jedan sastanak koji je bio čudan, ali niko nije pomislio da odustane. Ja sam imao ponudu i vjerojatno bismo svi prošli, pošto sam nekoliko puta pregovarao sa Ringierom i onda su mi nudili svakakve stvari, a onda, na primjer, 10 dana pred izlaska su mi rekli, pošto sam ja Hadži Kostiću, koji je moj drugar, pregovarajući, rekao, vidi, mene kod vas zanima samo ona stvar na tri slova. Dakle, naravno, misleći na Nin. I stigao je taj poziv, na primjer, 10 dana pred izlazak Nedeljnika, ali niko nije ni pomislio da odustane u tom trenutku i to je stvarno onako... Danas malo kad se gleda, to jeste malo bilo, onako sam ubilački hrabro, ali ja mislim da kažem, zato nema tu sad jednog, kažem, nastaje ta ideja jako dugo, dakle, sad ono kad bi gledao američki san, ali niko tu nije napravio milione, ja imam crtež svojih novina, da ih sanjam kao klinac i zovem ih NN, zato se i zove, Nedeljnik se zove Nedeljne novine, NN, dakle, koje su bile kao Time, dakle, skraćenica, jel da, od Nina, i to je crtano, na primjer, za olimpijadu 2000. godine. Dakle, ja sam to crtao kao još 98. Tako da, mislim, kažem, ništa to ne nastaje preko noći, naravno, kako ljudi naravno misle i sad ćeš kao ti sad, ono, ali mislim da je to jako dobra stvar, mislim da smo mi danas, evo, sutra idemo Telesković i ja da pravimo razgovor sa Darkom Hudelistom, koji je jedan od najvećih novinara u regionu i koji će od septembra pisati samo za nas, pošto više ne radi u Globusu, dakle, bit će ekskluzivni novinar Nedeljnika. I znam koliko, na primjer, imamo i sastanak sa glavnim urednikom Večernjeg lista, znam koliko, na primjer, Hrvati danas vole Nedeljnik, Globus više ne izlazi, i kako je to u stvari, ono, prvo se čita Nedeljnik kad dođe i Darko mi je sad tražio 500. broj, hoće da podeli prijatelji. A nekad je, jel da, uvijek bilo pravilo da smo imali bolju dnevnu štampu, dakle, oni nikad nisu mogli da dobace do politike, a mi nikada do starta danas je ostalo. I to je jedna jako zanimljiva stvar. A kaži mi, da li bi mogao ovako uslovno rečeno da izvojiš neke faze u razvoju Nedeljnika za ovih 10 godina, ali možeš da kažeš da li postoji neki prelomni trenuci koji su zapravo bili kao neki boost? Postoji ih dosta, ali ono sad, ja stvarno ne znam koliko su za javnost. Ajde, onako nešto zanimljivo. Ali, mislim, pričamo lepe, stvarno povod. Ima ih dosta, dakle, mi smo pričali o njima i kažem sad, to je danas kada to pričaš, dakle, mi kad smo se dogovorili, kažem ono, ja sad kad sam razmišljao šta bi je najvažnije, na primjer, a nisam to nigde rekao u ovih 10 godina, meni je stvarno najvažnije što ta prva ekipa koja je sedela, svi smo tu i dalje. Dakle, i Marko Prelević, i Branko Rosić, i Veljko Miladinović, i Zorica, dakle, samo je, na primjer, Drčelić, koji je danas glavni urednik Novog lista Nova, dakle, on je otišao u nekom prvom, ali zašto je dobio dete, bilo mu jako teško kad je otišao, dakle, on je jedini čovjek koji je bio sa nama i otišao je stvarno iz nekog potpuno razumljivog, bio je stariji i meni je žao, bilo je dosta bolje da je i on ostao, to je popunjavalo neku prazninu, ali niko čak nije išao ni na razgovore, na sve te ponude koje su dobijale i to je stvarno pokazatelj, oni kažu mi imamo neku porodičnu atmosferu, jeste, ali meni kao glavnom uredniku je to je stvarno prvo vrlo specifično, a drugo to pokazuje da stvarno je bio taj novinarski gen, da se to radilo i tako dalje i tako dalje. Što se tiče tih prelomnih trenutaka, kažem, nismo mi bili, mi smo se dogovorili, čak smo imali neku ideju da uzmemo Playboy ako ne prođe Nedeljnik. Dakle, ljudi su mnogo emotivni ka novinama, dakle, ja nisam neki emotivac i znam da je to neko rekao da to zato,
zato ide, da sam ja pragmatičan i to jesam. Dakle, mi smo na kraju, kad je Divac odustao, mi smo rekli, ajde da probamo to. I to stvarno sad deluje, zato kažem, to deluje kao američki film, pošto sam ja nosio kolporterima novine u utorak svojim kolima. Marko i Veljko su čupali novine iz, čupali i knjige neke kad smo imali, ono, to izgleda, mislim, ono, svi smo radili sve, ali, na primjer, stvarno, jeste kao američka priča, dakle, na primjer, prvi novogodišnji broj koji smo mi imali, dakle, na primjer, štampa nedeljnika je bila 3000 evra i mi smo hteli da napravimo jedno ogledalo na naslovnoj strani, dakle, da se prelepljuje ta naslovna strana, da bude tvrđa korica i da kao, bilo je pitanje ko je pravi patriota, dakle, obračunavali smo se sa ovom pričom o autošovinizmu i šovinizmu i to jeste ta tema koju smo mi hteli da nametnemo. Može se zemlja voleti na druge načine i davali dobro novinarstvo i onda je taj broj, na primjer, koštao 8600, a mi smo na računu imali 8000. Dakle, i to je, na primjer, taj rizik gde je moja supruga se hvatala za glavu i mislila sam ja lud, ali to jeste broj, na primjer, prvi gde smo mi prešli 10000 prodatih primjeraka i više nikad nismo pali ispod toga. I to je, i sad, mislim, to kažem, zato je to onako malo teško hvaliti sebe ili pričati da u Srbiji imaš, pošto nema američkog sna, pošto niko nije postao milioner i ostalo, ali kako se zove, bilo je stvarno takvih trenutaka. Ja sećam da smo mi radili, imali smo intervju dogovoren sa Novom Čomskim, prvi veliki intervju kao i o srpskom pitanju i sve, i ja sam samo tad mislio samo da izdržimo do toga. Samo da pustimo to, da izdržimo do Čomskog, ali kažem, bilo je kasnije stvarno nekoliko, dakle, taj intervju sa Dobricom Ćosićem, ja mislim da je nekoliko dana pred smrt, to je prvi doštampavani broj koji je bio ikada u Srbiji, opet jedan drugi talas i tiraža i svega i ljudi koji su kasnije to ojačali, koji su dolazili, tako mislim da je to jako važno. I ja se sećam, pošto sam spomenuo Drčelića, to je on genijalno formulisao i kad je odlazio i kako je voleo nas klince, dakle, on je bio meni glavni urednik u Frankfurtskim vestima, dakle, nekad sam ja njega gledao kao najboljeg urednika u zemlji, i onda je on pričao kako je mnogo naučio od nas klinaca i to, i meni to bilo onako slatko, a onda, pošto je on imao definiciju da mi radimo novine kao ruski milijarderi, dakle, da sve što imamo ubacimo, to je uvijek njemu bilo nejasno, kao zašto ne sačuvaš nešto za sledeći broj i to, i mi do danas tako funkcionišemo, dakle, sad smo u ovom broju da imaš te poklon naslovne strane Afganistana, ali imamo Savić. Dakle, sve staviš što imaš u broj. I to mi je bilo, na primjer, simpatično, jer nisam znao za to kasnije, kad smo krenuli da radimo New York Times, onda sam čuo tu genijalnu rečenicu koju nam je rekao njihov glavni urednik tog International, on kaže, šta danas nije za New York Times, nije nikada za New York Times. I u stvari, eto, mi smo imali tu definiciju istu, a praktično nismo znali. Dakle, masa priča je propala, ali ono, kažem, mislim da je vrlo specifično u nedeljniku, isto to smo mi često isticali, što su svi, gotovo su svi iz novinarskih porodica. Ja sam nisam znao i sad je Telesković došao iz politike i njemu je otac novinara, ja to nisam znao. Dakle, onako, mislim da naša direktorka marketinga koja je s nama od početka, Jelena Jeftić, dakle, koja je đak generacije na sociologiji, koja razume novine odlično, je takođe udata za novina. Tako da imaš taj jedan jak novinarski gen i ja mislim da se to onako vidi, mislim da to stvarno svako ko čita nedeljnik oseti, a da je to s druge strane najvažnije, jer to jeste suština, dakle, da ti imaš ono nezavisnu redakciju od upravljačkog dela, o čemu ćemo pričati kasnije, kada budemo pričali o Đinjiću, jer sam to našao u toj definiciji Habermansa, da je u stvari slobodna štampa kada razdvojiš redakciju od upravljačkog dela, nastala u 19. veku, jel da na zapadu, tako da i kogod kupio, i kad Mardo kupi Wall Street Journal, on ne može da ga promeni, ali to jeste, imaš jaku redakciju. Dakle. Mm-hmm. Mene bi stvarno bila, ja ne znam kako bi poturio tekst, pošto su kod nas uglavnom su ti te kukavičija jaja, imaš tih milion, kako se zove tekstovi, ali mene bi bila sramota od moje redakcije, tako da. Mm-hmm. Tako da je mnogo značajno kad imaš veliku redakciju u kojoj ne može jednostavno to da prođe na taj način i u kojoj svi znamo sve. Spomenuo si New York Times, ajde malo na tome da se zadržimo. Kako tu dolazite na ideju da New York Times bude podlistak nedeljniku? Pa, to je stvarno naša ideja. To je naša ideja. Oni su nas odbili prvi put. To je bilo stvarno bilo
to je stvarno bilo smešno. Dakle, mi smo krenuli sa mom diplomatikom koji dugo nije izlazio u Srbiji, to je praktično treće obnovljeno izdanje i sad izlazi najduže, nikad nije izlazio ovako dugo. Dakle, radili smo Mond, onda su nam se javili Rusi koji izdaju svuda u svetu, su napali taj Air magazin. Dakle, to je Russia Beyond the Headlines. I onda kako smo imali te dve stvari, onda smo kao hteli da napravimo, da napraviš neki totalni balans i naravno ja kao, kažem, ono, u toj neslučajnosti, ja imam najveći, imam svaki Vanity Fair koji najviše volim, imam svaki Time i Newsweek u poslednjih 20 godina i naravno ujutru čitam New York Times, mislim, to mi je, ono, znam, u nekom trenutku su nam rekli da ima oko 50 pretplatnika u Srbiji, tada negde kad smo kretali, trojica su bila kod nas u redakciji. Mislim, jel da, to je najveće novinarstvo i onda, ja kažem, što ne radimo New York Times? Marko pošalje taj upit, pošto oni imaju onaj International Weekly, i oni nas odbiju i kažu kao, kako, pa kako mesečnik i tako dalje, i tako dalje. I onda su oni, posle toga razmišljali, očigledno, i onda su oni nas kontaktirali, na primjer, posle 6 meseci i rekli da je to zanimljiv projekat, u stvari, ali kako bi to izgledalo, na kakvom papiru, onda su mi tu krenuli da razgovaramo šta je Nedeljnik, očigledno su oni tu nešto i proveravali i ostalo. I oni su, na primjer, sada kad uđete na sajt, oni su promenili ime zbog nas, jer sad je to New York Times International Report. Mi smo prvi mesečnik New York Timesa u istoriji na svetu. Prvi, znači nije bilo da se lošo. I to je naša ideja. Dakle, nije... Čoveče. Da, mi smo prvi i kad uđete kod njih, znači na taj International Weekly, oni izdaju 27 zemalja, Shaki Shimbun i ostalo. I njih je zanimalo, ali ja sam, u stvari, je to zanimljiv biznis model. Mm-hmm. Jer oni stvarno jako skupo naplaćuju licencu i onda kad je ti naplaćuješ na nedeljnom nivou, jako je teško da je ispratiš. Tako da je biznis model bio da je ti, ipak ti ovde imaš 12 brojeva, ovde imaš 50. Dakle, u toj njihovim ciframa koje su surove stvarno, dakle, mnogo je lakše da ovih 12 pokušaš da probiješ, tako da kažem, kogod uđe tamo vidi, mi smo četvrti jezik na svetu. Dakle, to je španski, kineski, u stvari treći smo i srpski samo postoji, dakle, što u ovim nekim drugim novinama izlazi na engleskom jeziku, što je meni bilo teatralno. Tako da je stvarno taj New York Times je, mislim, to je, ono, ja uživam u tome i mislim da, ono, ja sam rekao, na primjer, kad smo krenuli sa New York Timesom, onda sam ja negde rekao da sam naučio za nedelju dana više nego u novinarstvu za 20 godina i onda su me svi zvali Manja i kako možeš da kažeš to. Ja kažem, ali tako je. I sad je, dakle, ne pričam ja na pamet, pošto i ne volim da pričam na pamet i to mi najviše smeta. Dakle, stvarno smo mi u prvih nedelju dana, sam ja toliko naučio o novinama od New York Timesa, da je to stvarno bilo šokantno. Dakle, od te vrste komunikacije sa Tomom Bradyjem, koji je zvezda velika New York Timesa, koji vam se javlja u svakom trenutku i onda kad mu se vi nešto izvinite, on kaže, pa dobro, momci, ali radimo tako lep posao kao ovo je. Dakle, možete voleti ovaj posao, jer on jeste, jel da ste i non-stop na telefonu i da non-stop imate neke informacije i ostalo, do načina kako komunicira, dakle, kako ti objasni na jedan lep način, meni je bilo smešno to na početku, kako ti on objasni da je on u pravu, a stvarno je u pravu, to jest, on bi prihvatio, kažu su oni prihvatili da je naša ideja dobra, dakle, ti vidiš da je to, taj autoritet se nameće na taj način, a ne na bilo koji drugi, do tog našeg nekog brutalnog spajanja. Dakle, mi smo, ja mislim, posle toga iskristalisali i Nedeljnik, jer ja se sećam da je prvi broj New York Times, na primjer, bila su tri teksta oko Afganistana i onda sam ja rekao da spojimo te tekstove, pošto u srpskoj štampi uvijek imate te, a u stvari tako pravite kupus, i onda je Brady rekao, da, Veljko, kako, šta imamo da spajamo, kao, spajaju se samo rubrike, dakle, dobre novine su novine u kojima imate znači novine dobre su kao stan, morate da znate da se pali svetlo, gde je uvodnik, gde je ovaj tekst, gde je onaj tekst, to je cela suština novina. Ne možete da nemate dobar komentar unutra, niti ne možete da nemate to drugo mišljenje koje je sad ovde najradikalnije, to morate da objašnjate ljudima, dakle to je New York Times, imaš Rosa Bonata, imaš sve ostale liberalne ljude. Tako da stvarno do toga da jel da samo mora postoji ta nit, jel da? Ja kažem to oko Nedeljnika, oko Uzora, to samo da kažem, jer to je, na primjer, mi kad smo kretali Nedeljnik, pošto sam spomenuo i taj Vanity Fair i čitao sam biografiju Tine Brown i ja stvarno mislim da je to jedna od najboljih urednica koja postoji
koja postoji na svetu. I mi smo u stvari napravili nedeljnike praktično kao taj Newsweek Tine Brown. Dakle, to je to jedno agresivno pisanje, nametanje tema, okretanje iz drugog ugla, snimanje autoboksa, ali opet s druge strane da sve bude jednako napisano. Dakle, da su svi kvalitetno napisani. Dakle, mi smo probali dosta kolumnista koji nam se nisu uklopili, a dosta kolumnista kad smo, na primjer, pričali kako je nama bilo zanimljivo kako Ljilja Smajlović piše moderno, na primjer. Znači, nebitno je šta piše. Pa da, čita New York Times. Dakle, ona je u tom, tačno si video da neki ljudi koji su bili velike zvezde deluju, oni su sami shvatili da deluju retro u tom okruženju. Dakle, jednostavno je to tako i to jeste bila ta naša ideja, kao što je naša ideja bila, što vidim da isto nekad ljudi ne razumiju, da nametnemo news, dakle, mi smo news magazin novinarstvo, dakle, mi nismo politički nedeljnik, to je velika razlika, ja mislim da su i, na primjer, i vreme su bili politički nedeljnici, postoji ogromna razlika, dakle, kao Time, nekad kažu nemate, pa da, nemaš sad u ovom vremenu, imaš jednu političku temu, jer je takvo vreme, ne znam, nije, jel da, avgust je, dakle, to je, baviš se temama koje su te nedelje bile najvažnije i ne moraju da budu, pošto sam to rekao tu razliku, samo da napravimo tu razliku, znači šta je politički magazin, politički nedeljnik, šta bi... Pa on se samo bavi političkim temama i onda sad kažemo u jednoj zemlji, dakle politički nedeljnik je, ne znam, u Americi, jel da, to su gotovo uvijek dnevne novine, dakle Washington Post i New York Times, dakle, ili ne znam, ja, Atletik, ali... Atlantik, ali na primjer, znači kada uzmeš taj magazin može da nema, mislim, ti imaš političku temu, kažem, u kolumnama, mišljenjima i ostalo, ali šta je news magazin? Pa to što je te, dakle, ne znam, evo, u sad aktualnom broju imaš Afganistana 6 strana, imaš zašto su vatrogasci najvažniji i najvoljeniji ljudi na svetu, pa imaš zagađenje, ekološku temu na 3 strane, pa imaš izjavu Ratka Dmitrovića i kako je biti žena u Srbiji i ne rađati na 4 strane, pa imaš Savića koji sad to potura sa naslovne strane ekskluzivno zašto se vrati. Dakle, sve je dnevno. Da. Sve je dnevno, ali moraš da znaš taj širok dijapazon do serija, do svega, jer su novine, ja uvek insistiram, posebno kod mlađih ljudi, dakle, šta su novine? Ti kad uzmeš novine, to je da saznaš tog dana o čemu ćeš da pričaš. Jer ti kad ne čitaš novine, ti u stvari, to je sad ta pogibeljnost interneta, tebi oko prati na internetu, prvo, niko ne čita tekst, dakle, to krenite od sebe, jako teško se čitaju tekstovi, i kažem, eto, ja kad ustanem, dignem Guardian, New York Times, Atleti koji sam pomenuo, ili ako igrao Denver, ja samo nastavljam da čitam o Jokiću, ja više se ne vraćam, pa bukvalno ti si otvorio 7 tekstova, dakle, ja čitam Spiegel koji mi prevodi Google, ali jednostavno ga ne otvoriš. Dakle, tome služe novine da saznaš nešto što ne bi saznao. Evo sad sve ove teme da ti objasne. Zato su i novinari, najbolji novinari su široko obrazovani, a ljudi koji ne čitaju novine nisu informisani. Dezinformisani su, to je veliki problem u našem društvu i to je veliki problem dnevne. Da. Ovo me sad inspirisalo kad si napravio tu razliku. Dakle, kad govorimo o nedeljniku i negde moj utisak o imidžu nedeljnika, dakle, svakako jeste to kako si opisao, dakle, reagujete na aktuelnosti iz jednog tog dubljeg analitičkog ugla, ali tako, a s druge strane vi svakako i namećete nekako organski, tako da kažem, neke ozbiljne intelektualne teme i čini mi se da je negde to što si rekao van ovog razgovora, negde i misija, negde da ti to doživljaš kao misiju, da otvarate teme koje drugi nisu otvarali iz raznoraznih razloga. Meni uvek nekako asocijacija na nedeljnik, dakle, istorijske teme, tabu teme, dakle, neke razotkrivanje nekih dogmi koje su postojale u nekoj senci, posebno teme koje su vezane za Jugoslaviju, posebno teme koje su vezane za međuratni period i tako dalje. Da li ta neka vrsta orijentacije programska ima veze sa nekim tvojim ličnim uverenjima, tako da kažem, i sa tim da u Srbiji, u javnosti našoj domaćoj se nedovoljno govori o tome i da je to loše, mislim, možeš neke osvrt na to? Ja sam tu siguran, ali ja mislim da, na primer, ljudi ne shvataju, ja kad kažem da je mnogo dobar nedeljnik ili kad se meni mnogo dopadne, ja mislim da tad nije mnogo dobar nedeljnik, mislim, da bi se meni da se meni baš dopadnu sve teme, jel to je sad ono, jel da imaš o Jokiću 6 strana, pa sad, jel da,
Pa da, da, tako da ja kažem ono, mi smo vrlo raznovrsna je vrlo ta ekipa. Da, sad, da. Dakle, niti Rosić, mi radimo vrlo zajednički, uvijek smo radili te intervjue. Ja mislim da je intervju, na primjer, trademark, zašto se mi mnogo spremamo za taj intervju. Dakle, mi sad idemo u Zagreb na 3 dana, da nam Hudelis daje satnicu i čak nam kaže da moramo rano da ustanemo. Dakle, 3 dana da vodimo razgovor gdje je Telesković sada čitao Tuđmana i njegove beogradske dnevnike, gde, jel da ga ja znam dosta dugo. Tako da, ali kažem, uvek uzmeš neku tu raznovrsnost. Znači, potpuno smo mi, na primjer, i na ideološkom polu, i Marko, i ja, i Veljko. Šaren je, dosta. Tako je. Da. I ja mislim da je uloga, to je bio taj naš koncept, i Latinka Perović na naslovno i Dobrica Ćosić. To je ta stvar koja je neke druge magazine dosta sputavala. Ma i velikih magazina. Nije najveći magazin kome ja zavidim na tome što je promenio uređivačku politiku 20 puta. I onda ja uvek pitam, a koji NIN volite? Kad imaš žal za Reljićev NIN. To je super tekst, sećaš se to što si pisao. Pa da, ja sam pisao to kad me Mića zamolio da ga napišem, jer je stvarno menja uređivačke politike 20 puta. Ja mislim da je naša uređivačka politika, ta mainstream, kažem u ovom delu koji, mogu da kažem javno, pošto sam to rekao i lično Olji Bećković, ja kažem, utisak je bio, kad je ona meni rekla kako neće da je dolaze političari i tako dalje, i tako dalje, ja kažem, pa znam, ali, na primjer, u današnjoj vlasti ti nemaš puno političara iz vlasti koje uopšte, s kojima bi pričao, koji su relevantni. Šta ćeš ti sa Rističevićem da praviš intervju u Nedeljniku ili u ili Utisku, ali ja mislim na primjer da je Utisak bio najveći zato što kad je reagovao na taj događaj koji je te nedelje, dakle on je pričao o tuči dece, to je bila tema. Mm. Dakle, nije to samo, kažem, mnogo smo se suzili samo na politiku koja je nekad ljudima dosadna, a mi pokušavamo to da ti kažemo, ne, najvažnija tema je, moraš pričaš o, dakle, moraš da pričaš i o zagađenju i o, dakle, to je news magazin, to je taj magazin. Dakle, ti ne znaš šta će biti tema te nedelje, a naravno da kad je bio sad raspad Jugoslavije 100 godina, da ti uživa, to je najlepši deo posla, to je predsednik Sano objašnjavao koliko sam ga ja puta ubeđivao, koliko smo mi puta ručali, da ga ja ubedim da napiše zašto su važni intelektualci, pošto, a on mi prvi put kaže, ne, ja nisam intelektualac, neću nikada napišem taj tekst, i na kraju ga je napisao. Da ti ubediš Bazdulja da napiše tekst o Srebrenici, nije to lako. I to je trajalo. Ali hoću da kažem, dakle, te neke teme koje su nama jako važne, koje mislim da su jako važne, jel da Martens je sada počeo da piše za Nedeljnik, jedan od stvarno vrhunskih intelektualaca i poznavalaca, dakle, naravno da ja najviše uživam u tim temama, ali kažem, news magazin je sve i kad bi sad ti obeležio šta je tu glavno, šta je najprodavaniji broj u istoriji Nedeljnika je kada je nažalost preminuo Dragan Nikolić, s kojim smo se dogovarali, koji je bio fan Nedeljnika. Dakle, sad ja neću da pričam sve druge ljude koji su stvarno fanovi, naši pretplatnici i koji nam nekad i kažu ja vam dajem 250 dinara nedeljno, od mene dosta, neće da pričaju, ne vole da se pojavljaju puno. Ali Dragan je dugo smišljao šta bi rekao, zato što ne možeš ti sad da napraviš običan intervju, mi ga i zovemo, to jeste taj in-depth intervju, jel da mi nemamo dobar prevod za to. Panović ga zove programskim, kako je urađen i Dobrica. Dakle, nismo mi sad celi s Dobricom Čačićem i pričali o dve stvari. Evo, mi ti tražimo 2 sata i onda on, jel da, i Kosovo, i pokajanje, i mlade generacije, i mislim ispričati sve. I pričati o porodici Katić, ali ne možeš da ga uzmeš, da ga suziš, ne. Treba ga raširiti, ali, na primjer, taj Dragan Nikolić, to je jedina naslovna strana bez naslova. Samo je bila crno-bela njegova slika. Nismo ništa stavili, znači. Da. I imali smo na 60 strana opošto je Dragan Nikolić, zašto mislimo da je najveća urbana legenda Beograda. I to kad pričaju da je Nedeljnik urban list, to su podaci, pošto ja kažem, s druge strane, se ja bavim biznisom i tu poštujem tu, iako najviše mrzim Mardoka na svetu, ali poštujem tu njegovu devizu, Bog na nebu, data na zemlji, ali izvinjam se, to je Bloomberg rekao, zato poštujem to i više da ne bi mogao Mardok da kaže tako pametnu stvar. Ali to je tačno i ti u stvari kada gledaš, na primjer, prodaju Nedeljnika, to je prosto neverovatno. Dakle, najbolji kiosk je, pošto danas je, vidiš kako se provlači barkod, najbolji kiosk je kiosk na platovu. Najbolji kiosk u prodaju, van aerodroma. Pa onda u Knez Mihajlova. Pa onda u centru grada, onda manje na Vračaru, dakle na Vračaru onda to, ovi neki dobiju 100, na Vračaru dobiju 30. Pa onda na Zvezdari već dobiju manje,
pa u Mirjevu dobiju 6-8, a u Kaluđericu dobiju 2. Dakle, i to je. I onda gledaš druge neke gradove, kad smo mi pravili te analize zašto ide Svilajnac bolje od Paraćina, dakle, je to sad opozicijalna stvar. Tačno vidiš da grad koji ima pozorište, i tako dalje. Ono što je mene, na primjer, uvek užasavalo sa, jer Niš je specifičan jer ima lokalne medije jake, ali mi, na primjer, smo u Crnoj Gori najjači ubedljivo news magazin, to je veliko naše tržište, gde postoji slobodan i protok reklama i svega, i zato mi imamo budžet, a nemamo nikakvu ekipu dole, dakle, ti ljudi imaju odjek odatle. Ali, dakle, Podgorica, koja je malo veći grad od Leskovca, to su neuporedivi tiraži. Znaš, sam htio da te pitam, kad pogledaš sad ovaj period prethodnih 10 godina, šta je ovako van medijskog sveta za tebe bilo najteže iskustvo, a što je uticalo na vaš rad? Dakle, meni recimo pada napred, to sam baš htio da te pitam, i šta je epilog toga, onaj incident s onim tekstom Šutanovca koji je zapravo implicirao da je došlo do presretanja mailova. Ali, jel postoji nešto tog tipa, dakle, što je posebno na tebe uticalo, što bi izdvojio? Ne, postoji, ali kažem, najveći problem naš je s tim što smo se mi uvek snalazili. Dakle, imali smo, dakle, uđu ljudi na APR i pogledaju, mi smo prošle godine imali rast prihoda, zato što smo pokrenuli to digitalno izdanje, imamo ogroman broj pretplata. Dakle, ono me nadoknadio ceo pad marketinga i napravio rast od 20%. Dakle, da ne pričam sad baš, da ne ulazim u cifre, pošto si napravio ovo jako opušteno, pošto nema moće da se prikazuje, tako da možda i pričam više nego što bi trebao. Ali, najveći problem je u tome što sam sada pronašao radeći tu knjigu o Đinđiću, kod Habermansa, koji kaže da do 19. veka nije postojalo slobodno novinarstvo, da je slobodno novinarstvo napravio slobodan protok reklama. Dakle, kada imaš slobodan protok reklama, nastale su nezavisne redakcije, odvojene od menadžmenta, dakle, ovde imaš biznis deo, ovde imaš ovaj drugi deo. I sad ti, zato sam pomenuo, na primjer, da se nadovežem na to, dakle, u Crnoj Gori je Nedeljnik ubedljivo najtiražniji list i mi sad imamo jako dobre prihode iz Crne Gore, da nikog ne poznajemo, ne znamo te ljude, jer oni imaju odjek, jel da, kao što sa IG-e govore, javno da rade mega billboard i Nedeljnik. Dakle, to je tvoja publika, ljudi koji imaju visoka primanja, obrazovani, mi smo jedini u grupi mladih, mladi samo čitaju Nedeljnik. Dakle, pojavljuju se tim Ipsosovim istraživanjem u jako dobrim brojem, znači preko 20.000 ljudi do 29 godina. Oni kažu o 19, to je 22 do 29, ali, na primjer, u nekim drugim je nula, dakle, samo Nedeljnik je prošao u toj publici, posebno kad ima New York Times i ostalo. Dakle, mi se obraćamo toj 71% visoko obrazovanih i ostalo. Tako da je ovde zaustavljen slobodan protok reklama i to je bio najveći problem Nedeljnika od pomeni tog dramatičnog urušavanja slobode medija, posebno od 2016. i uopšte demokratije u zemlji, dakle, od tog rušenja u Sava Maloj. Dakle, u studiju RTS-a smo u tom trenutku bili Zoran Panović i ja, koliko to danas deluje nemoguće potpuno, jer ja nisam bio, jednom sam još bio na RTS-u da pričamo o Jokiću, Ivan Cvejić, koji je bio glavni urednik Bete, i Boško Jakšić. Dakle, mi smo komentarisali izbore, ali nismo znali da se 2 kilometra od nas dešava jedna suspenzija države i to pokazuje kad na jednom mestu nemaš pravila, kako kaže ovaj Dejan Savić, ali da ne otkrivam sad šta je pričao u intervju, najvažnije su pravila. Dakle, ti si suspendovao državu i vidiš da dok se ne reši ta Sava Mala, zato je to neće se ništa rešiti, zato što to samo jel da metastazira i ide u gorem smeru. Tako da smo mi, na primjer, u tom periodu, jel da, ostali bez državnih oglašivača, što ja mislim da je krivično delo. To će jednog dana neko da pokrene, jel? Pošto vidim da niko neće da pokrene, to ću ja da pokrenem, pošto, na primjer, Nedeljnik po Komisiji za zaštitu konkurencije, kada je KKR kupovao ulazi u Blic, oni su napravili sveobuhvatno istraživanje tržišta, Nedeljnik drži 30 do 40% svih političkih i ekonomskih magazina u zemlji. I to je tačno. Dakle, mi smo monopolisti, ali smo organski. Dakle, Nedeljnik ne bi mogao kupi Vreme, kako su apsurdne, pošto ne smaš da imaš preko 40%, a vidite, ovi svi ostali mogu da kupuju ko šta hoće. Najveći monopolista u Srbiji je magazin Sat, kakva je to perverzija, jer on ima 86% automobilskih magazina u Srbiji. I onda ti sad kažeš, pošto je čitalačka publika Nedeljnika 71% visoko obrazovan, na sajtu po Prizma indeksu najveći broj kod nas na sajt dolazi ljudi koji imaju visoka primanja, itd., itd.
ti shvatiš da je zaustavljen potpuno protok slobodnog oglašavanja, da se to posebno odnosi na državne oglašivače koje vidiš, a država je ovde i dalje, jel da, u ozbiljnim sistemima, i onda dolaziš do tih sramota ko kojima ti ne možeš da pričaš preterano, zato što onda ćeš imati problem i sa druge strane, ali oni su stvarno, na primjer, eto, jedan od najsramotnijih primjera je, na primjer, Air Srbija, zato što je Air Srbija, na primjer, radila sa nedeljnikom dugo, mi smo njima poklanjali novine za biznis klasu, sada čujem da kupuju novine neke druge, i, na primjer, kad smo krenuli da radimo sa New York Timesom, kad su oni napravili let za New York, oni su nas zamolili, što je meni bilo smešno, oni su nas zamolili da pitamo New York Times da li bi im dao neki popust, ja kažem, ne verujem, ali pitaću, i New York Times im da popust. Dakle, ovi kažu važi, pošto su prvi put, i preko nas ide to. I daju im popust od 30%, koji inače ne daju, pošto imamo te skale. Dakle, pola strane oglašavanja u New York Timesu je $500,000. Samo da bi ljudi shvatili o čemu pričamo. A dali su im besplatno, oni su rekli skoro besplatno, je u International New York Timesu $36,000. Dakle, a onda zato što ti imaš neki konflikt sa nekim ministrom ili ne znam, ne možeš da dokažeš, pa ne mogu da pričam baš javno o tome, tebi se jednostrano samo raskine ugovor sa Air Srbijom, kažem, koju si ti pomagao, s kojim si imao dobru saradnju, koji ima neviđen interes da se oglašava u ovakvom listu, i onda dođete do onog maila, jel da se iz biznis klase sklanjaju ni Nedeljnik i Vreme, što je sada već jedna ozbiljna faza represije nad medijima. Tako da to je, moj najveći problem je u tome što mi nemamo tržište. Dakle, mi imamo, moj drugi veliki problem, što je dobro za Nedeljnik, kažem, nije to, to je dobro nama u tom tiražnom i drugom smislu, što ne pripadaš nekim grupacijama, ali to je stvarno, jako je teško raditi u tom sistemu, u kojem neko stvarno javno mora da priča o tome na ne znam nija koje načine. Pazite, mi, na primjer, imamo pravo da puštamo 20 tekstova New York Timesa dnevno na sajtu. Dakle, to su nam dali kao benefit kada je krenula i kriza i kada nismo mogli da radimo. I to mi je jedna, mi smo onda teli da uzmemo jedan prevodioc da radi od kuće, najjeftinije, to je 50.000 dinara, to je 86.000 sa doprinosima, to je 1.000.000 dinara je jedan godišnji, pošto sve gleda godišnje, trebamo minimum dva prevodioca. Dakle, sa minimalnim troškovima nas to košta $2.000.000. Pošto mi ne možemo da napravimo na sajtu, pod sajtu New York Timesa $2.000.000, mi to ne radimo, iako imamo pravo. Dakle, to se zove tržišno poslovanje medija. I sad zamislite kako to izgleda kad vi čitate da je neko dobio $200.000.000, neko dobio $30.000.000, neko dobio od Telekoma, više ne znate koliki novac, i čemu to vodi. Dakle, to je jako loše za medije, to će uništiti medije, ti mediji neće moći da žive, ne možete vi da napravite plan koji je nerealan. Mogu ja sad da napravim plan da Nedeljnik vjerojatno bi ga napravio sad i meni Telekom da da $30.000.000, iako sam ja mnogo veći na tržištu od tih koji su dobijali $30.000.000, što je čudno, i sad verovatno kad bi ti trebao da raspodeliš to na plate i na zarade, kažem, to je takvo urušavanje jednog sistema, koji smo gledali više puta, ne plašim se, ne žalim se, više puta smo gledali netržišno poslovanje na marketu, ali eto, snalaziš se. Da. Onda se okrećeš regionu, kao što smo se mi okrenuli, mislim da imamo i posebno izdanje, menjamo naslovnu stranu za region. Proglašeni smo u Sloveniji iz oglašivača godine, na najvećem nekom samitu u ove godine, ja sam bio iznenađen, i raste to, ide sve bolje, tako da... Spomenuo si da ti in-depth intervjui jesu nešto po čemu je Nedeljnik prepoznatljiv. Sad mi je zanimljivo, recimo, ali postoji neka zanimljiva priča, onako što se kaže behind the scene kod tih velikih intervjua koje ste radili. Naprimjer, ajde, uvek se spomene taj intervju s Dobricom Ćosićem, čini mi se 2014. da je bio taj intervju, i ti si više puta u različitim ovoj prilikama pričao o tome, ali daj nam nešto, neki sočan detalj, bilo u vezi sa tim intervjuom ili sa nekim drugim. Ima hiljade sada, to sad, kako da pričamo o anegdotama, tu je najjača priča, bilo što mi kad smo došli na taj intervju, Darko voli te priče, sad juče mi rekao, nismo mogli da uzmemo jedan hotel nego drugi, i kaže, Darko, kuda li se, to je bivši hotel Beograda, tu je Tuđman, već je napravio priču, jeste, mi novinari treba živimo od priča. Da. Dakle, mi kad smo došli na intervju kod Dobrice Ćosića, tu je bio Milan Panić. Dakle, neverovatno, kao dva predsednika se susreću. I sad mi sedimo i kažem, Dobrica imao 93 godine, meni je izgledalo da nema ništa od intervjua. Dakle, jednostavno, jako je on teško i pričao i sve.
i, ovaj, i teško je pričao i sa Panićem. I to je čudo, mislim, ja stvarno ne verujem u nikakve nadprirodne stvari, ali bukvalno smo mi krenuli tako lagano intervju i u jednom trenutku kad smo ga čačnuli, znači, on je bukvalno imao takvu oštroumnost i odjednom je krenuo da priča. I onda ti samo, ali prosto neverovatno, dakle, prvih 15 minuta ne postoji intervju i onda jedno potpuno ludilo, da je, kaže, mi smo zaboravili moj auto, na primjer, kad smo izašli, pošto smo imali neki dogovor s nekim prijateljima, posle, ajde, pošto taj prijatelj nije u zemlji, posle kad smo seli sa njim, obojica i Marko i ja smo ustali za 15 minuta, dakle, nismo mogli da slušamo uopšte, sad bilo kakve priče, ali smo zaboravili auto i odešli peške dva kilometra dalje. Tako ga kažem, bilo je dosta tih intervjua, taj isto zanimljiv intervju sa Tijanićem, u kojem je on promenio ceo intervju, što ja nikada ne bih dozvolio. Sad sam imao neku situaciju da je čovjek izbacio pola intervjua, pa je šokiran kako ja neću da mu pustim intervju, pošto ne shvataju šta je autorizacija, ali ljudi znaju, ja sam poslao novinarku u New York kada je Vuk Jeremić bio predsednik Generalne skupštine i onda kad je on intervenisao na intervju, ja sam odbio da objavim taj intervju, gde sam ja poslao novinar, koji izašao drugim novinom. Dakle, ili smo objavili Božidara Đelića kad je on poludeo. Znači, ljudi ne shvataju, ja ne razumijem zašto se tako igraju, a ne shvataju ni da ja to ne smem u redakciji da uradim. Jer svi polude, svi se smeju. Juče smo imali takav novi slučaj. Dakle, ljudi, nemojte tako da se ponašate prema novinarima, okej, ili kad ne shvataju, kad misle da ste prijatelji. Prijatelji ste do neke granice, niste prijatelji kada pričate o poslu, zato što ne možete ni vi da odete kod svog prijatelja u hotel i da spavate besplatno. Dakle, čudno se doživljavaju novine. To je uvek meni zanimljivo. Kažem, na primjer, Tijanić je tad zvao i rekao, pošto je znao da sam ja kao nervozan i da će to da ide teško, ali on meni kao kaže, vidjet ćeš, ovaj intervju će da nadživi i tebe i mene. Dakle, i to je bio njegov poslednji intervju. Naravno, on ga je uradio mnogo bolje i to je jedan, on je manijak, dakle, pisao je, Tijanić je mnogo teško pisao i to je meni pričao i čitao ispred ogledala, pošto je bio takav narcis. Stalno tekstove naglas, ja to pričam mlađim novinarima, to je korisno, bez ogledala, naravno, to je sad već, to morate baš da budete Tijanić. Da. Ali kažem, bilo je stvarno smo mi radili. Šta ti je najzahtevnije bilo iz ugla pripreme što se intervjua tiče, neka pojedinačna ova situacija? Najzahtevnije mi je uvek ova poslednja. To ljudi ne shvataju. Novinarstvo je, u stvari, sad imamo jednu genijalnu priču o Miru Radojičiću, koji je jedan od najvećih srpskih novinara, koji kaže da je novinarstvo prokleto, jer nikad ne možeš da uživaš. I to je stvarno tako. Dakle, ono izađe ti, meni izađe knjiga o Đinđiću, ja uđem za vikend u Maderu, imam oči da su svi pročitali Kingu. Dakle, osjećaš se kao u Hollywoodu, ali ti si već u sledećem broju. Dakle, ti ne možeš kao pisac, danas sam pričao sa Srđanom Valjarevićem, kažem, pa vama je prelepo. Ti uživaš godinu dana u nekom projektu, a ti u stvari uvek imaš novi, i sad kad bi vam ja pričao, kažem, da imam satnicu na pola sata, čovjek mi priča kad ću da ustanem da bi napravio jedan intervju sa Hudelistom, mislim da je dosta, dosta je teže. Mislim, svaki intervju koji smo mi spremali, mi to imamo tu, to je moja rečenica, da oni mene zezaju stalno, da svi daju pitanja, ali da uđu dva. Dakle, mi kad pravimo te, nismo napravili Marko i ja intervju sa Dobricom, nego je Veljko poslao 10 pitanja i taj timski duh, mislim da je jako važan u novinama i da je, kažem, ono, definicija novinara je da novinar je sve ono što zna. Dakle, u svakom tvom tekstu se vidi sve što si ikad pročitao, naučio, odgledao serija, sve se vidi. Dakle, svaka rečenica, jel da, kao i u nekom razmišljanju. I zato je, na primjer, kada mi pravimo te velike intervjue, stvarno učestvuje cela redakcija, ima to. Nikad ja ne mogu da postavim pitanje kao Branko Rosić, a ne može, i onda kada ti on dobaci neki njegov ugao, ti dobaciš njemu neki svoj, onda ga uokviriš. Ali bili su ti intervjui sa Vučićem, su bili jako zanimljivi. Dakle, nije ih bilo, ja mislim, posle te 2016. iako smo imali prvi intervju kao predsednika i prvi intervju kao premijera, taj svađalo, to je jako težak intervju. Dakle, ljudi, moraš ozbiljno se spremiš za taj intervju, ali je i težak zbog tog bežanja od odgovora. Ti si ubio Ranka Panića, pa
kako, mislim, jednostavno ti konfliktni intervjui su isto dosta problematični. Da kažem, dugo sam ja već u tome, sad sam našao tu sliku slučajno gde sam radio, pošto se dogovaramo da radimo sa sinom Tonija Lapida intervju, jel da, novim najvažnijim čovjekom u Izraelu, i tražili smo odmah zahtev i sad su oni oduševljeni, pošto sam ja radio sa Tonijem, njegovim ocem, intervju 2000. na primjer, u Jerusalimu, i našao sam tu sliku gde radim jedan stvarno fenomenalan intervju, da je prvi put pričao jedan veliki izraelski političar. Ali kažem, ono, postoje neki ljudi s kojima je jako teško. Naprimjer, meni je bio, mi smo imali taj intervju sa Nenadom Čankom. Dakle, to je meni ostalo. Dakle, imate ljude gde smo celu noć smo proveli kod njega u stanu. Dakle, ali vrlo zahtevan i težak intervju. Dakle, mislim da imate te ljude s kojima uopšte nije lako razgovarati, iako ovako na prvu loptu bi vam izgledalo da je to okej. Okay. Ali mislim da je to ono, to sam ja pričao i to sad ponavlja Bjelogrlić, ja se sećam tog intervjua u Square 9, to je bio njegov prvi veliki intervju za Nedeljnik, i onda je kao ovo kod Dobrice, dakle ti moraš sagovornika da ubaciš u tu tenziju, i tu nastaje jedna tenzija i on stvarno prvi put priča sve stvari i zvoni mu telefon i on se javlja i ja kažem, kada si telefon, čovječe, kako, gotovo? I toliko je ispao iz tog intervjua da je sve besmisleno iz toga. Dakle, ne može da se vrati čovjek. Jednostavno, vidiš da je puklo ta tenzija koju si uspeo da napraviš, jel da, u tim intervjuima koji su tako, jel da, duboki, kad jednom ispadne, to mi je uvijek bilo zanimljivo. Dakle, da vidiš kad ispadne iz intervjua je gotovo. Da. Kraj. Pre nego što pređemo na priču o Đinđiću, jel voliš ta razmišljenja onako, da kažemo, nekim dugoročnijim trendovima? Naprimjer, sad ajde, pričamo o periodu pre 10 godina, ali kad razmišljamo o narednih 10 godina, naprimjer, koje trendove treba pratiti narednih 10 godina? Što kod nas, što u svetu, što iz ugla medija, što šire? Kad gledamo sad kad to je nekoj 2031. ono, od pitanja ono, jel postoji print i dalje 2031. ili, mislim, jel imaš nekako razmišljenje o tim stvarima? Pa dobro, imam, ali da, ne mogu baš sve da otkrivam posle da me dele, pošto će gledati konkurencija, ali mislim da kod nas to dolazi sve sa nekim zaostatkom, jel da, 10 godina u odnosu na zapad, print doživljava drugu potpunu mladost, dakle, pre 10 godina je New York Times trebao da spašava Carlos Slim, danas New York Times ima na pretplati, dakle, kod nas je bio naslednik Oxovih, kada smo puštali to internet izdanje, dakle, ono, u ambasadi je bio haos, on nije teo se vidi, naravno, nisakim. I mi uvek kao dobri domaćini to organizujemo, Square 9, Madera, oduševljen čovjek Beogradom, prošetaš se Kalemegdanom, da vidi ono što mi hoćemo da vidi. Dakle, oni su tada imali milijardu dolara pretplate na digitalu i milijardu u printu. Dakle, sad sam negde pročitao da je to prošlo i, mislim, on je meni rekao, u Maderi samo se bavi pretplatom i mi se od tada samo bavimo pretplatom. I, kažem, imali smo tolike prihode na digitalnoj pretplati i sad to su ti divni čitaoci u Holandiji koje, opet kao i ova baza, najviše imamo pretplatnika u Holandiji. Mislim, okej, u Americi ponovo sa tačkom edu, a na primjer u Nemačkoj ih ima malo. Dakle, opet gledaš ta jedna, tačno ta struja neka, gde imaš Kuvajta dosta i ostalo. Ali, kažem, ja mislim da je print pokazao, print je jedna od najvažnijih stvari na svetu koju mislim da je dobro shvatio i Vučić. Televizije su i u Americi, koja je najveća, jel da, i najpoznatija po tome što kad krene napad na Siriju, onda i Cartoon Network pravi od tamo šta treba da pravi. Dakle, država pravi propagandu kad treba da je napravi. Dakle, nisu tu mediji umešani u to, ali, dakle, New York Times, Guardian, najvažnije stvari su printanog novinarstva, internet je print, dominantno, dakle, vidim da su masa ljudi je popucala sa tim video sadržajima na internetu, što je takođe bio trend u Americi, ako gledate, odustaje se od toga. Dakle, nema tu prevelikih stvari. Tu je stvarno kvalitetan tekst dobar, kvalitetan autor, to razmišljanje, tako da ja uopšte nisam zabrinut za sudbinu printa, koja, kažem, ja to ljudi ne shvataju. Ja kad vidim, pošto smo sad imali jednu isto veliku akciju, imali smo
preko 200 pretplata sad u ovih 5 dana, ali ja kad vidim digitalnog pretplatnika, mnogo ga više volim nego ovoga printanog, zato što ovde nemaš troškove štampe, slanja. Dakle, sad, koji će biti model, kažem, čitanja, koji će biti model čitanja, ja ne znam, ali mislim da će sve više se stvarno tražiti kvalitetni tekstovi, kredibilni izvori, to je pokazalo, jel da sad, posebno ovo oko korone, dakle, ipak ste vi, dakle, mi smo imali najveći rast, to je, kažem, eto, stvarno, najveći rast su imali sajtovi koji imaju neki kredibilitet oko korone, a svi ovi koji su bili masovni su popadali. Tako da nema puno proizvođača vesti, to što si ti rekao, to jeste važno, ja mislim da i u Srbiji postoji nekoliko proizvođača vesti, da je Nedeljnik jedan od njih, od intervjua, nametanja tema i ostalog. Dakle, to je ipak jedan veliki novinarski ozbiljan zanat u kome moraš da znaš i kako se prave vesti. Dakle, nije dovoljno ti neki sajtovi koji ja imena ne znam, koji su, da pričamo iskreno, fake, Facebooki, plaćanja, pola tih sajtova je fake, ali jednostavno, ipak oni nisu nametnuli jednu jedinu temu u 10 godina postojanja, dakle, to ne služi ničemu. To sad, ali si ti stavio, nećete verovati šta se desilo 10 puta i imaš budžet oglašavanja 30.000 evra na to ništa, to ništa ne znači. Tako da je moć printanih medija ogromna, jel da, posebno je ta moć dnevne štampe ogromna, ona izlazi svaki dan, jednostavno to je, ne možete vi na televiziji, to nikako ljudi ne shvataju, dakle, osim tih specijalnih emisija koje je patentirao Željko Mitrović, ti ne možeš na televiziji da pokrećeš aferu, kako? Na televiziji dođe neko, priča jedan na jedan i to je to, dakle, ne možeš da pokazuješ dokument, dakle, novine služe za... Da. Za sve i zato su novine u svetu doživljavaju, dakle, Špigl nikad nije bio jači. U Francuskoj su nedeljnici jako moćni. Tako da, kažem, ali opet imaš uvek te neke, ja ne znam šta je bilo, to sam ja pričao i Mići i Žaretu, kad smo pričali prošli put, je na primjer Espresso, italijanski, koji je jedan od mojih omiljenih vizuelno časopisa, ima dosta toga i u nedeljniku i te kolumne, jel da, kako su izgledale i Umberto Eco i ko gde stoji. Dakle, je propao posle pada Berlusconija sa vlasti. Zato što Nedeljnik je čita ta jedna obrazovanija publika i to je paradoksalno, ali nama verovatno Vučić odgovara na vlasti. Dakle, neko mirno vreme, na primer, ne znaš. Pa misli da su i vreme i NIN bili u priličnom problemu ono, posle 2000. godine. Da su izgubili neku oštricu. Tako da je to neki paradoks koji ne možda znaš od tog kretanja u društvu, ali ja mislim stvarno da dobro novinarstvo, dobri autori, da će to samo ići napred. Jasno. Dobro, ajde da otvorimo temu Đinđića. Dakle, vi ste objavili seriju tih biografija, što često radite inače, ali sad evo u ovoj poslednjoj seriji Đinđić je zatvorio nekako serijal i ti si pripremio tu knjižicu. Ja sam ti onda rekao, dakle, ja sam zaista bio oduševljen. Retko sad, čitajući neke nove sadržaje o Đinđiću, ti možeš na neki sad iznova način da se odušiš ili da saznaš nešto preterano zanimljivo novo. Naravno, uvek su ti pomešane osjećanje ako se iole udubiš u sam sadržaj. Za početak da te pitam, da li je neka reakcija bila neočekivana? Dakle, ono, očekivao si sigurno velike pohvale, velike truci uložili i sve, ali je li ima nešto što te posebno iznenadilo negativno i nešto što je bilo neočekivano? Pa ne, negativno nema. Dakle, ti si lepo primetio, prvo mi znamo za taj projekat jako dugo, jer smo znali da ćemo obeležavati 500. broj i da, na primjer, tada smo pričali, ja sam pričao nekoliko puta, ja mislim i sa Ljivom Smajlović i sa Manjom Vukotićem, kako nema biografija u Srbiji, što nema velikih biografija, kako novinari jako lepo prave, oni najbolje i pišu te biografije, jel da najčuvenije piše danas Isaacson, koji je, jel da, bivši glavni urednik Time-a. I ja sam pisao kao klinac o knezu Pavlu i uživao u tome i ostalo. Tako da smo mi napali taj neki plan pre sigurno 2 godine i znali smo da će Đinđić biti poslednja knjiga. Dakle, nažalost, nećemo imati više knjiga. To je i Tito i Draže i ono Senke nad Balkanom i svako je dobio neki posao. Vrlo talentovani pisci, Alda Bazdu, Stojiljković i tako Vladušić, koji je jako dobro znao, najbolje zna Crnjansko. Tako da sam ja jako dugo radio Đinđića. Dakle, to je čudo i sad nije to meni bilo lako, naravno, na kraju, pošto se baviš ovim poslom,
si neke stvari završavao u cajtnotu, ali kažem, ja sam stvarno pričao sa mnogo, mnogo ljudi. Mm-hmm. I dakle, tim novinarskim žargonom, što sam rekao, ja sam i pratio Đinića, dakle, radio sam u frankfurtskim vestima, gde je Đinić jedino mogao da se javi, to pred 5. oktobar, moj jedan prvi tekst na naslovnom je bio Zvezda teško pada, imam negde taj tekst. Kada on postaje gradonačelnik i kad se skida Zvezda sa kako se zove, skupštine grada, ali je stvarno bilo to s jedne strane teško, s druge strane je meni bilo to jako zanimljivo, jer ja sam krenuo u jednom drugom pravcu, dakle, ja sam krenuo da pričam sa njegovim prijateljima, bliskim ljudima, da uzimam stvari, a onda sam video da je kod Đinđića sve je kontradiktorno. Dakle, istu stvar vam privatno neko kada hoćete da uđete, ispričaju vam potpuno različito. Što je meni negde okej, pošto sam znao Đinića i pošto sam znao da je on možda imao tu njegova najlošija osobina je ta koju je Mićunović otkrio kad ga je pitao jednom, ali ti stvarno misliš da si najpametniji, a on se zbunio, kaže, tad je izgledao kao dečak i rekao, pa zar ima čovek koji ne misli za sebe da je najpametniji. Dakle, to je ta jedna Đinićeva osobina. Ja mislim da sam ih i drugi otkrio da je on stvarno ovde bio stranac. Od 24. godine do 39. nije bio u zemlji, mislim, dakle, nije znao šta je EKV. Priča nam jedan njegov prijatelj. Tako da je onda u jednom trenutku ta knjiga krenula, ja sam kad je krenula korona radio tog Stojadinovića, u kome sam pravio i veliki feljton, otvorio sam sa Uglješom Bašićem, dok smo još bili u Novostima, taj arhiv Milana Stojadinovića iz UDBA, on je do danas, vidim da ga nikoga nije preuzeo. I onda sam se začudio u stvari koliko kod Đinđića niko nije pratio to delo njegova. Nije čito Đinića, prosto niko priča se o tim perifernim stvarima, dakle sve su bile neke anegdote oko Đinića, a kažem imaš čoveka koji vlada, koji je pragmatičan u tom delu da svakom kaže šta on misli, dakle, i stvarno jeste sad, ko zna, ne mora moja supruga da zna šta se dešava u Nedeljniku, ne da ne mora, nego ne zna šta se dešava u Nedeljniku, dakle, nije nikakav svedok toga kako je nastajao Nedeljnik, nego je svedok taj list koji je napravljen, dakle, ili neki čovek koji radi u Nedeljniku, a ima i takvih, uopšte ne znaju kako to sad sve izgleda. Dakle, mislim da Đinić ima delo, da je dosta oklevetan, dakle, niko nije oklevetan kao on, jel da, prvo od Miloševića, jedna brutalna kampanja. Kasnije od tih njegovih prijatelja da je on meni lično rekao. On je meni rekao da, pa moraš da uzmeš neku ekipu, na platovu smo sedeli sa vođom studenata Ilićem, kad mi je on rekao, pa moraš da nađeš tu neku ekipu koja uradi neke stvari, a čak mislim da mi je rekao jednu goru stvar, a to je da najbolje ljude sačuvaš. Dakle, ljudi koji su se hvalili kako ih je Đinđić gurao u vatru, nisu shvatili baš do kraja da to nije pohvalno njima, pošto je čovjek bio veliki filozof i ostalo. Ja se ne bavim takvim poslom, ali u dnevnoj štampi, kada bih hteo da radiš neke prljave operacije, ti ne bi to uradio čovjeku koga najviše poštuješ nego onome koga najmanje poštuješ. Tako da, na primjer, ti ljudi koji su se pojavljivali u javnosti uopšte ne shvataju da pričaju jednu vrlo opasnu stvar, zašto pričamo o vrhunskom intelektualcu koji je sve promišljao. I onda stvarno sam bio ipak šokiran svim tim stvarima, koliko je to temeljno bilo kod njega, koliko je to na kraju kad mi je ono, kako sam pričao s ljudima, kažem ono, sednem s Ivanom Ivanovićem da pričam i onda pričam s njim pola sata o Đinjiću. Dakle, koristim da uzmem, nekome nisam ni govorio zašto pričam o tim stvarima, ali kažem, jednostavno takva površnost u Srbiji, ona koja meni, dakle, mene u novinarstvu, kad neko dođe, samo kažem, podigni Google, proveri za pet, dakle, ja proverim u svojoj kolumni uvek 4 podatka. Stvarno je sramota da te neko uhvati i ljudi ne znaju, ja nisam toliko, ne mrzim kad me puno ljudi napadaju, a kad pogrešiš jednu stvar, ubiju te ljudi. Da. Zašto, čemu, znači kako god da znaš, znači ja stvarno sam oko kneza Pavla toliko iščitao materijala, toliko se bavio tim, ali proveriš stvar, dakle uvijek se negde zbuniš, dakle kod Đinjića sve vreme svi pričaju kako je doktorirao kod Habermasa, dakle to je notorna laž i glupost i mislim to su te jedne neverovatne stvari koje stvarno pokazuju kako ne postoji ozbiljna biografija, ne postoji nešto zašto biste se uhvatili. I onda sam stvarno bio šokiran to kad sam krenuo da čitam javno mnjenje na kome je on radio posle doktorat od Habermasa, u kome si video bukvalno definicije medijske situacije
kakva postoji kod nas i to pominjanje Nordkliffa, Hersta i Messea u Nemačkoj i kako je on praktično taj Messe doveo u politiku, a Nordkliff koji je bio potpuno nepoznat, pošto sam ja tad se vratio u Večernje novosti, dakle Đinđić je našao taj Nordkliff i pokušao da ga uvede i uveo ga je, to danas zovu, jel da, loša privatizacija politike, 24 miliona maraka za pola politike i potpuno nezavisna uređivačka politika, to je svi dajete glavnog urednika. I onda, vola bi danas neko tako da proda politiku i onda vi uništite, zašto niste znali da uređujete novine, a dobili ste najbolji papir, najbolji prelog. Jel da, Ilić vam radi redizajn novina, imate font najskuplji i onda jel da Vaci je loš partner, to je genijalno, a sad se prodaju novine, ne znate nikome, ne možete ih nađete, u stvari prodaju se fiktivno, mi znamo kome, ali ne možete da izgovarate imena, ali nemate dokaze do kraja. Tako je meni stvarno bilo fascinantno to koliko je Đinđić u stvari bio temeljan u tome, koliko je već tih 80-ih identifikovao Srbiju kao teoriju konzervativnu sredinu, teoriju malog posljeda, taj raj siromašnih, jedne velike etatističke stranke koja sve završava, nekad radikalne stranke, pa onda socijalističke stranke, pa onda, jel da, čak, ovde su čak i demokratska stranka je bila etatistička stranka, koji je to paradoks. Dakle, posle ubistva Đinđića, dakle, to je stranka koja je isto postala takva danas Srpska napredna stranka i zato kažem, stvarno mislim da je to jedini političar koji je ovde imao ozbiljno, mislim, ono nije upitno kad, koliko sam se smejao ili iznervirao kada pričaju kako je Đinđić uradio loš doktorat. Mislim, pa jeste uradio loš doktorat za 2 godine, pošto sam gledao na Konstancu i pošto je, ne možete da uradite ispod 5 godina i to zna svako ko je radio doktorate. Moj brat je radio doktorat iz hemije na Harvardu, pa je mislio da će ga skratiti, a nije ga skratio, nego je trajalo duže. Dakle, nemoguće je to. Dakle, čovjek je doktorirao, da je to apsolutni rekord. Dakle, nije doktorat, nije bitno sad tu šta je samo u tom radu, da li ste našli neku stvar. Dakle, jedan vrhunski intelektualac, ali mislim da je to jedini stvarno čovjek koji je formirao jednu alternativu i čvrsto stavio iza nje. To je ono što mu i Koštunica priznaje. Dakle, Zoran Đinđić je tačno znao šta hoće da je. Ajde, u tome ćemo sad malo dublje da postavimo neko vreme. Samo nisi mi odgovorio konkretno na pitanje, dakle, je li bilo nešto što je neočekivano kao reakcija posle objavljivanja? Ti si imao kolumnu tim reakcijama. Ne, je li te nešto posebno iznenadilo ili ne? Je manje više si... Pa ne mogu da pričam o imenima. Dobro, ne, naravno, ajde, ne, konkretno imenima. Stvarno mi je masa ljudi poslala, toliko sam bio sam šokiran količinom reakcija, bio sam šokiran tim da su ljudi videli te neke stvari, kažem, koliko ti je smešno kad te zove jedan onako tebi važan čovjek i jako poznat, on ti priča kako je dobar naslov, kako si stavio to, a to si stavio i nedovršen je hram i sad ti bi trebao da se hvališ i da kažeš, e, ti si prvi koji je primetio, a ja to nisam primetio, ja bi napisao to, dakle nisam stavio zato, nego sam stavio zbog ove druge stvari, kažem, hvala što mislite, što pravite takvu mistifikaciju, zato nikad ne bi bio dobar pisac, očigledno oni vole te da uzimaju tuđe zasluge, nisam. Dakle, bilo mi je simpatično kad pričam s ljudima za koje znam da preziru Đinđića. Dakle, bilo mi je simpatično, oni se nisu ni javljali, te za koje skroz znam, ali i kad se čujemo, dakle, imao sam jedan jako zanimljiv razgovor gde sam pričao telefonom 40 minuta i onda nisam izdržao. I pitam, da budem neodređen, jeste pročitali Đinđića i samo čuješ, da, jako je teško to napisati i to je to. I onda niti ti postaviš, mnogo je smešno zato što niko ne komentariše ništa iza toga, iako ti je sve jasno, dakle nemaš nikakav problem, ali dobro, naravno da ljudi ne trebaju tu da se veđaju, ali stvarno onako meni taj važan, to sam ja naučio od Tijanića, da uvijek treba da pišeš za svoj klub 100 ljudi, i da s druge strane treba da vodiš kad pišeš nešto o 5 ljudi koji tu temu znaju bolje od tebe, kada se tu ne izblamiraš, zato to pričam ovim klincima. Nemoj da se samo izblamirate, da kažete jedan pogrešan naslov knjige može da te obeleži na Twitteru i da napravi potpuno budalo od tebe, iako sve znaš o tome, a to može ti se desiti u svakom trenutku. E sad, jedna od ovako da kažem vrednosti tvoje knjige o Đinđiću jeste i ta teza koju iznosiš da Đinđić jeste pobedio na neki način i da ti teza o Đinđićevoj viziji zvuči kao neka sintagma za neki glup film i za nešto što je jeftino.
i površno, a da mi zapravo Đinđića možemo da posmatramo i kao pobednika i da mi zapravo živimo u Đinđićevoj Srbiji. Ajde malo to da tu tezu da razredimo. Pa to je sad, ne znam razredimo. Da li da otkrivamo, pošto vidim da se ljudima dosta dopao kraj na kraju, jel da to da. I počinje sa tim da je oni pobednik i gubitnik, a završava se sa tim da ćemo to videti. Sa tim velikim da, da. Posle sledećih posle naredne promene vlasti ćemo mi to vrlo lako da vidimo. I to jeste ta glavna teza, mi stvarno ne shvatamo. Posle Đinđićevog ubistva su se normalno smenjivala vlast u Srbiji i to je najveća tekovina 5. oktobra. Dakle, pre toga se nikad nije normalno smenjivala, jel da, i ja sam pobrojao to od Karađorđa do danas. Dakle, ili si proteran, ili si ubijen, ili si izručen Hagu, ili se nešto desilo i sad polako ponovo se udaljavamo od toga. Moja teza je bila da je Đinđić pobedio zato što je Đinđić nametnuo taj svoj model. I mi dovoljno nismo, a kažem, imao je veliko promišljanje šta je taj model. I da smo mi mogli, jel da, da završimo i kao Ukrajina, i kao Bugarska, i kao da imamo tu neku nesređenu državu u drugom tipu, jer je mogao, jel da, Vuk Drašković da pobedi, ili je mogao Koštunica, koji se setite bio najveći kočničar promena, on je pobedio 5. oktobra i odmah je zaustavio te promene. Kažem, u toj priči o masi stvari meni je bio zanimljiv taj intervju sa Mikijem Savićevićem, je meni, na primjer, jedan od omiljenijih. On je trajao 6 sati i Miki je bio genijalan, jer ljudi vole, pretrano se hvale u intervjuima i uvijek vole da pričaju ovo sad kao što sam, sad sam ja tebi trebao da kažem, a ja kažem Vučiću na intervju ovo, a uvijek ti kao nešto pričaš, a uglavnom ti ljudi, i naravno da nije čak ni dobar primjer sa intervjuima, ali zamislite te ljude koje rade za neko, pa to uglavnom poltronišu ljudi. Svi su, a pročitali ste gomile ispovesti kako su svi ti tu rekli šta ne valja. A nikomu nije rekao. Dakle, ne postoji čovek koji mu je to rekao, uključujući Dobricu Ćosića, koji to priča posle 30 godina da mu je rekao s golog otoka. Dakle, u 35 godina vlasti, svi su išli pored Tita, klimali glavom i rekli da je to tako. I onda je Miki bio neverovatno iskren u tom intervju, ali on je meni ispričao taj da je on, pošto je bio blizak sa Đinđićem, i Đinđić ga je vole u tom ekonomskom smislu i oni su odleteli u Sloveniju, objašnjavao nam je ceo taj put, oni su odleteli u Sloveniju na sastanak sa Kučanom i Kučan je pričao slovenački model privatizacije i onda kaže Miki, mi kad smo se vraćali, on je rekao ovo je super, ovo je, a Đinđić je rekao ne, to je komunjarski model, to nije dobar model. I onda kaže Miki, a ja sam shvatio da je mene precrtao. Da, da. Kao bilo mi je okej, okay. Shvatio sam da čovjek ima jedan drugi model i imao je, dakle, Đinđić je bio građanski liberal, shvatio je ovo da je Srbija konzervativna sredina u kojem je sve to o čemu mi danas pričamo, dakle, neke privatizacije su ovakve, neke onakve, ali ljudi zaboravljaju da je Kostić plaćao oglase protiv Đinđića u novinama, jel da, pre nego što je ili pao neki dogovor ili šta je bilo oko svih tih transakcija i kupovina, ali kažem, dakle, vi ste imali zemlju koja je samo 5% privrede bilo van države, vi danas imate 50-50, da Đinđić nije dobio, vi biste danas imali 25. I ja mislim da je najveći, o svim tim privatizacijama, dakle, a temelji Fijata su tada uvedeni, to su velike firme, nije isto kad vam dolazi US Steel ili No Name firma, ništa ne fali Philip Morrisu, dakle, sve velike kompanije su ovde ipak napravile da to bude 50-50, što je jedina podela u Srbiji. Mi ne shvatamo da je danas taj, ljudi koji rade sa državom i koji žive od države, pa šta vi očekujete od njih? Pa naravno da ih vode na mitinge i da prave, to je samo zavisi kakva je vlast, da li vas manje pritiska ili više. Ja stvarno mislim da je to jedan od najpogibeljnijih, ja ne volim ljudi kad mi kažu uopšte da hoće da rade u državi, ja osjećam zadah te države i stvarno ne volim da sedim u prostorijama u kojima postoji država. Da. Mislim da je to najveća promena koju nam je toliko agresivno, kažem, dakle, Srbija je lako mogla da nije bilo Đinđića da bude Belorusija danas, to je 6. oktobar, Miloševićeva pobeda, da je on shvatio s kim ima posla, kao pregovarao si s Legijom, pa dobro, nego, znači Legija je mogao da izađe, pošto sam ja radio taj 5. oktobar i jedini pričao sa John, pošto niko od novinara nije došao, dakle, niko od novinara 3 dana nije napravio, ja sam radio u Frankfurtskim vestima, nije napravio intervju sa John, koji je bio simbol revolucije. I ja se do danas pitam, dakle, evo, to je moje pitanje svim novinarima, uđite u dokumentaciju, samo su Frankfurtske vesti imali John. Što znači da ipak novinari nisu otišli ni do RTS-a dole i... Dakle, vrlo jedna čudna
jedna čudna revolucija koja uopšte nije morala tako da se završi. I kažem, eto, to je moja teza u kojoj ste vi ipak dobili i posle Đinđićevog ubistva jedno je da demokratsko društvo u kome se normalno smenjivala vlast, da, u kojoj je bila podela vlasti u kojoj je taj etatizam prvi put Načet ozbiljnije, da. Znači, ono, Đinđić samo 2 godine boravi na vlasti, samo 2 godine ima otprilike efektivno negde moće zadao ipak taj neki pravac. Ono što će da ostane kao recidiv tog etatizma svakako jesu te elite. I to je druga velika poenta koja mi se jako sviđa iz knjige kod tebe, gde ti tvrdiš da problem naših elita jeste taj oportunizam, ali da koreni tog oportunizma nisu nastali u tabloidima i u nekim propagandnim izletima, nego da su oni suštinski vezani da, između te veze koja postoji na relaciji elite i države. Da ovde mi nikad nismo stvorili temelj da se napravi zdrava elita koja je, kako kažeš, i finansijski i ideološki nezavisna od države, je li tako? I to je otprilike sad ono sledeća tema oko koje bih volio da porazgovaram, problem elite u Srbiji. Pa problem elite je meni potpuno jasan i ja sam ga stavio tu, dakle, ili na glasanju, ili, zamislite da pričate lično sa akademicima, oni bi vam svi rekli da dele stav Vlade Kostića, kao što je meni, su svi to rekli, s kojima sam ja pričao. Ali da on to ne treba da kaže kao predsednik Srpske akademije nauke, što znači treba da laže. Predsednik Srpske akademije nauke, zamislite vi tu konstrukciju nekoga ko sebe smatra i ko jeste intelektualac. Dakle, 90% ljudi je glasalo za Vladu Kostića, 10% je bilo protiv, ali u javnosti ja ne znam nikoga, u stvari, koji je istupio da ga zaštiti. Dakle, to je taj jedan oportunizam. Jedan drugi oportunizam je da ne ulazim u detalje kako su mi pričali ljudi, jer ljudi, na primjer, Dobrica Ćosić je jedan od bastiona tog u kome se okupljala ta intelektualna struktura, jel da, i tih Siminovaca i tako dalje i tako dalje, gde su jedni druge koristili, to je Hudelist divno otkrio, i gde je, jel da, Dobrica Ćosić, koji nikad nije imao formalno obrazovanje, koristio njih da priča sa akademicima, Dejanom Medakovićem, ostalo da ga oni, i to se vidi u njegovim knjigama, iako se vidi i to da mu je malo to nedostajalo, oni su njega koristili da bi imali politički kišobran, jel da. Ali, na primjer, ja prosto znam masu ljudi koja je išla kod Dobrice Ćosića, i koja misli da, i koja ne shvata uopšte da ih je Dobrica sve vreme koristio. Oni misle da su oni koristili Dobricu Ćosića. To je taj genijalan jedan stav koji niko ne može da shvati. Ja mislim da je Ćosić preigrao i Đinđić. Ja uopšte ne mislim da je Đinđić. Ja mislim da je Đinđić pokrenuo priču oko Kosova, što je Dobrica Ćosić insistirao na njoj. Dobrica Ćosić je ušao kod Borisa Tadića, to je Boris Tadić pričao u intervju kada je postao predsednik i rekao mu je ti moraš da potpišeš Kosovo. Pa kako ja, pa ne, ti ćeš biti izdajnik, ali ti to moraš da uradiš. Dakle, kada treba se ide u Srebrenicu, Dobrica će, svi kažu intelektualci, da ti treba da ideš u Srebrenicu. Dakle, samo otac mu je rekao, pa dobro, razmisli ili ostalo. Prema tome, dakle, ta intelektualna elita toliko voli da se igra sa drugim ljudima, i ja mislim da je tu, jeste problem medija, ali ne pričamo o tabloidima, jer ljudi ne shvataju šta je elita. Pa ne, mi trebamo sve da dovedemo u pitanje. Mm-hmm. Ja ne znam kad se ljudi ljute to, kad izađe, što se meni, jel da, često dešava, da ljudi stalno žele da kriju nešto. Ako želite se bavite javnim poslom, vi nemate šta da krijete. Što se vi ljutite sad, što vas je neko napao, što je pričao. Dakle, kažem, gledali smo 500. broj, ja sam se, niko mene nije vređao kao Vladimir Kecmanović u kolumni, da je meni imputirao kako me baš briga za mrtve ljude u Afganistanu. Mislim, ludilo, pa smo se raspravili novinama koje ja uređujem, dakle, mogu da ne pustim. Prema tome, mislim da je ta elita u toj svojoj, zato što je, kažem, nakačena na državu, nema medije koji bi stvarno napravili šta je prava elita. Dakle, Čomski je elita, priča isto sve vreme, i kada bi ispričao nešto drugo, svi bi to doveli u pitanje. Jel da, Henning Kissinger nikada nije dobio redovnu katedru na Harvardu zato što postoji pritisak javnosti da nema to akademsko zvanje, a vidimo Đinđiću su to nudili. Dakle, možda budeš i Henning Kissinger je predavač na Harvardu, nikada nije mogao dobio ništa više. Dakle, tako se stvara jedna elita. Videli smo šta se desilo rektorki univerziteta na jedan stvarno primitivan način. To će ostaviti sve, kao što sve ostavlja posledice. Ovo ne može da ne ostavi posledice. Dakle, da vi sad zbog jednog sukoba, dakle, pa ne možete vi da pričate o
Dakle, narušava se autonomija univerziteta i normalno će biti 500, a ispaće i neće biti ni 1000 kroz neko vreme, nije više ni Beograd to što okuplja sve ljude, ali, kažem, jeste, ja znam stvarno dosta, ja, ono, neki od mojih najboljih prijatelja iz detinjstva s kojima se ja družim ceo život su i ultranacionalisti ovakvi, mislim, ne ultra, ono, ali ja znam da i oni nekad ne misle to što govore. To je prosto jedan narativ koji nametnete, onda vam oni kažu, pa dobro, znaju i oni to treba, Vučić treba da Kosovo pričaju. Mislim, to je prosto nevjerojatno zašto ljudi nemaju jednostavno jasne stavove, ali ja bih ih opet vratio na taj konzervativizam, mi je mnogo bilo smešno. Jedan od nekoliko, gledam, prijatelje te kako u stvari si ti uvek nacionalno orijentisan dok te ne krene, dok ne kreneš normalno da zarađuješ, da, i onda postaješ pragmatičar i liberal. Čudno je to jako. Ili si levičar dok ne vidiš porez i doprinose, bruto 2 ukupno cenu rada. Kod levičara posebno. Tako mislim da je elita, jel da, koja nikad nije bila, kažem, nezavisna, nikad nije imala te svoje krugove, dakle, osim tih Siminovaca, nikad nije imala čak ni svoje medije na koje bi mogla da utiče, osim na neki primitivan način, ili da jasno izražava stavove, i to je meni onako šokantno, mislim, to je onako slatko kući, pošto ja znam, kad pročitam kolumnu ili kad je pročita moja supruga, ona se često uplaši, ali zamislite kada biste vodili računa, pa dobro, ovo baš nisi trebao da napišeš, pa kako, mislim, da. Baš kad ti neko kaže da nešto nisi trebao da napišeš, onda znaš da je to okej. I samo pogledajte, na primjer, koliko je malo tema izvučenih, osim tih sad opštih, dakle, neko će da pljune Vučić ili da kaže bilo šta, ali kada Bazdulj napiše tekst o tome, jel da, koga obožavaju srpski nacionalisti, da o Srebrenici treba se poštuje rezolucija naša koja kaže da je tamo počinjen na toj teritoriji deo genocida, niko to ne komentariše. Dakle, beže od svih opasnih tema, oni beže, ali obožavaju da koriste političare, dakle, i da vladaju i senke, to je taj jedan drugi deo, opet konzervativna sredina, dakle, kad imate jednu, jel da, konzervativnu sredinu, vi prosto se zapitate zašto toliko ljudi, ovde svi kao da vole da vladaju senke, čak i političari. Dakle, i političari vole da vladaju i senke i da postavljaju neke druge ljude da završavaju za njih neke poslove, što je meni stvarno neverovatno. Da, to je sad taj začarani krug između elite i političara. Mislim, kad se do kraja izvede ta teza, zapravo podrazumeva da sve dok se ne razbije ta državna moć koja je prisutna u privredi, u medijima, u kulturi, u umetnosti, mi ne možemo zapravo da računamo da ćemo da imamo organski autonomnu elitu koja će na neki objektivniji, neki ono, nepristrasniji način zapravo da nas uputi na probleme sa kojima se suočavamo, jer, mislim... Pa ne, ali mora da bude, kažem, znači, šta je snaga, na primjer, ajde, pričali smo sve, nego smo mi sad bili u tom obeležavanju, pa šta je snaga nedeljnika, pa zašto smo finansijski nestabilni, da se pomerim s mesta. Da. Dakle, živiš od čitalaca, skup ti je proizvod koji imaš, ti si u jednom plusu i sve je okej. Dakle, ne tražiš, jer ti vidiš da i ovde ljudi žele da se opet naslone na nekoga, kako je to, dakle, valjda svaki čovek ne želi. Čovjek prirodno, jel da, kako raste, ne želi da živi u kući, dakle, sa roditeljima. Dakle, niko ne bi trebao da želi da ima, jel da, šefa, upravo bi trebalo da bude suprotno. Niko ne želi da ima gazdu, da. Tu našu reč, ali, jel da, ovde je gazda glavna reč, jel da, u tom srpskom mentalitetu, u kojem su čak, terminologija je kod nas katastrofalna, jel da, neko daje pare, kako ti daješ plate? Oni svi pričaju da daju plate, kome ti daješ plate, da čovjek zarađuje platu? Kako se ti da, to dobro, jezički, da. Pa da, ali to je neverovatno, uvek, to pričaju danas i u privatnim firmama. Ne znate vi kako je teško da se zaradi. Kome pričaš ti? Pogledaj, ovaj čovjek zaradio platu ili si ti loš menadžer ukoliko mu daješ platu koju nije zaradio. Da, u kolumni koju si pisao povodom 500. broja, u glavnom izdanju Nedeljnika, kažeš da Beograd sve više liči na Atinu, i da se naša elita sve više seli za Atinu, a ne za Beč kao što se nekad selila, i kažeš da morat ćemo taj unutrašnji Bejrut nekako da pobedimo i nećemo moći sami da ga pobedimo. Kad kažeš nećemo moći sami da ga pobedimo, verovatno misliš nećemo moći bez te elite, bez, jel tako? Ja mislim da smo mi mislili sve to vreme, i to je bila isto Đinđićeva pogrešna teza. Mm-hmm. Đinđićeva pogrešna teza je bila, koju
koju, koju je on govorio, a to je i koju je mislio. Dakle, i Đinđić je mislio da što se više budemo približavali Evropskoj uniji, da će društvo biti sve naprednije i kao ove snage mraka će biti sve manje. Dakle, to je, na primjer, prosto neverovatno da bilo ko izjavi, da nas gledamo Afganistan, dakle, ili gledamo Iran koji je bio najslobodnija zemlja na Bliskom istoku, pa je danas najneslobodnija. Dakle, te stvari se dešavaju, jel da, u svetu i te promene se dešavaju. Dakle, ne znam, Amerika ima Trumpa. Dakle, imala je Trumpa pre samo 4 godine. Koliko je to ipak nezamislivo da vam je neko rekao, da vam je neko rekao 90-ih godina. Dakle, to je bio taj naivni stav. Tu sam ja o tome pričao. Dakle, naivni stav je bio da čim uđemo u Evropsku uniju ćemo rešiti sve svoje probleme. Ja stvarno obožavam ovaj grad, ništa ne volim više od ovog grada i od svog kraja gde sam odrastao, ali kažem, nije Beograd je, mislim, to sam ja sad pričao i o urbanizaciji, o svemu, dakle, vi ipak u Beogradu, znači, ja volim Atinu, nisam ja ništa vređao Atinu, nego ja kažem, vi kad dođete u Atini, jel da, prodaju... Mislim, to je objektivno ulici. Tako, mislim, jednostavno, tako da. Tako je, neko ti izgleda počne, kao bliško, ono, ima nekog istočničkog u sebi. Tako je, tako je. To prija, dakle, nisam ja ništa rekao loše u tom delu Atini, ali ti je Beograd nekako bio uvek onako, tako ga makar ja doživljavam u tom delu gde sam ja odrastao uvek. Nema veze što je i prljava ta zgrada, ti znaš da će ona se opere, pa ima neke parkove, jel tako. Dakle, doživljavao si Beograd kao jednu urbanu celinu koja je drugačija i Beograd ima, kažem, to je sve, zato ja volim podatke. Meni je jasno šta se dešava u Beogradu. Beograd je napravljen kao melting pot bivše Jugoslavije od 25 miliona stanovnika, ovde su dolazili Hrvati, Makedonci, dakle, svi živi su dolazili u Beograd. Dakle, u Beograd su dolazili iz Crne Gore, su svi najtalentovaniji dolazili u Beograd i Marko Pelević koji radi kod nas, on je sigurno najpametniji čovjek koji je bio u Podgorici tada, koji govori 5 jezika, maestralan momak koji je došao odmah u Beograd, ajde, njemu je majka tu, ali ja ga sad pitam od ovih, niko više ne dolazi u Beograd. Dakle, nešto ne dolaze, dakle, dolaze sve manje i Srbije dolaze. Dakle, vama je normalno da imate jedan takav veliki grad i to je najveća dobit bivše Jugoslavije bio Beograd, je li tako? Dakle, koji je bio manji od Subotice 1914. i manji od Bitolja. Dakle, Srbija nema kulturu tih velikih gradova i to mi je neko sad isto otkrio. Posle Đinđića je rekao zanimljivo da smo imali samo 5 gradova sa više od 5000 stanovnika, na primer, pre ne znam jako vremena. Dakle, vrlo, nemamo mi tu kulturu. Napali smo taj jedan veliki grad u koji više ne dolaze najtalentovanija deca, treba da dođu, tu treba da budu velike novine, sve mora da bude u Beogradu i kažem, mislim da je ta teza kako kad uđemo u Evropsku uniju će se svi problemi rešiti, nažalost nije tačna. Nažalost nije tačna. Nažalost, treba iz istorije da vidimo, kažem, evo, talibani su se vratili posle 20 godina na vlast i u srpskim novinama ili u srpskom nacionalističkom tom korpusu, oni se raduju tim stvarima, dakle, gde svakom pristojnom, ja ipak mislim pristojnom čoveku mora da bude muka da se zamisli nad sudbinom tih žena, tih krečenja koje gledamo i ostale. Vi jednostavno u 21. veku to doživljate, a to doživlja Afganistan u kome su žene nosile mini suknje pre 40 godina ili kad pogledate taj Bliski istok u to vreme nesvrstanih, dakle, on je bio isti kao Jugoslavija. Dakle, dešavaju se vrlo opasne stvari jer su to ti narativi. Dakle, veliki su narativi, pošto ne znam kad neće gledati Darko, ali jedno od pitanja koje mi je Panović rekao mu postavim i koje je dobro, jeste stvarno šta bi Hrvatska danas radila da nema domovinskog rata? Šta bi bio narativ? Šta bi bio narativ da je Milošević priznao najnormalnije Hrvatsku 1991. i da vi danas, na primjer, imate litiju, kada se ugroze prava Srba, imate litiju u Zagrebu. Zamislite tu situaciju. A to je sekund. Da. Istorija je stvarno puna paradoksa. Crvena armija je sačuvala liberalizam. To je najveći paradoks u istoriji, tako. Da nije bilo 20.000 sovjetskih žrtava, samo bi u Americi možda ostala liberalna ekonomija, pošto bi se raspala Evropa i totalitarizam bi preuzeo sve. Tako da, mislim da se treba paziti tih narativa velikih. Zato su dobili talibani. Zašto? Oni su razoružali armiju koja je 10 puta moćnija od njih. Jer su kod Kandahara rekli rečenicu koju je Tito rekao, ko preda oružje, sve vam je oprošteno. A nikome nije bilo oprošteno. Ali, jednostavno, ti kad imaš taj strah
da kad se nešto jednom desilo, vidim da, na primjer, srpska opozicija ne shvata da samo treba priča o 5. oktobru. Kad se nešto jednom desilo, onda svi misle da može da se desi ponovno. Dakle, to je narativ u kome morate da verujete kao za novine. Morate da, znači, mi smo uradili mnogo velikih novina tiražnih, pa smo verovali da to možemo da uradimo. Nemaš ti da sad napraviš, ja se smejem tako kad neko drugi misli kako će ovo što je pričao Žare samo novcem. Ne može to da se reši. Ne može to da se reši novcem, jer desilo se isto što se desilo Nediću. Dakle, i Nedić je bio glavni u Srbiji, dok su bili Nemci, kad su otišli Nemci, a pregovarao je i sa komunistima i sa četnicima, ko pobedi samo da se predaju. To se desilo, ne znam kako obaveštajna služba nije videla šta će se desiti, jer kad je Biden rekao da će da tog dana kad je najavio povlačenje smešnog broja vojnika, sve se raspalo kao da. Dakle, to su ti vrlo opasni narativi. Da, ajde za kraj nekako samo da zaključimo, gde vidiš potencijal za preporod naše elite? Gde su izvori i gde je ono, otprilike u nekom narednom periodu, na neki duži rok, otprilike možemo da računamo to? U onoj šraubi, onoj, pošto nam je vaterpolo najveći sport, dakle, ta imamo stvarno genijalan intervju sa prvim trenerom Srbije, kako smo ga nazvali, i on priča samo o tome, znači, ono, za svaki posao, za svaku državu su važne samo tri stvari. To su pravila, pravila i pravila. Mislim, tu nema ničega. Ja mislim da, nažalost, i zato je meni najžalije toga šta se desilo sa Đinđićem, kao i sa Jugoslavijom. Dakle, Jugoslavija je sve probala osim pune demokratije. I to je, nikad nije Jugoslavija probala. Probala je u jednom malom periodu kada se svet raspadao. Zato mi je jako bio interesantan Stojadinović, ali pričamo sad o jednom svetskom sukobu koji je 34. godine ta zemlja u punom liberalizmu ima najveći ekonomski rast u Evropi od 14,3%. Mi smo najveći narod u regionu i to je, na primjer, isto ta Đinđićeva teza. Nikome ne odgovara, jer vi 5. oktobra Slovenci hteli da pokupuju celu Srbiju. Ti kad pustiš ekonomiju, Srbi kreću da kupuju u Sloveniji. Ima nas najviše. Dakle, 30 miliona ljudi može da čita nedeljnik na latiničnom pismu, kada te pitaju zašto si na latinici. Znači, na ćirilici to pada na 16. Znači, ne znači, evo si, brojke su, stvarno ako hoćeš da praviš novine, moraš da ih praviš na latinici, zato što imaš toliko količinu dijaspore. To je bivša Jugoslavija plus 30 miliona ljudi. Dakle, mislim da nikad ova zemlja stvarno ništa nije probala osim te pune demokratije i liberalizma, a koji nama najviše odgovara. Dakle, to je u tom narativu, ali ne verujem ja da će on ikada da se desi u Srbiji na taj način, tako da... Dobro, možda za narednih 10 godina. Da ne zatvaram sad to nešto kao pesimista, ali okej. Beograd je divan grad, jedan od najlepših na svetu i šta treba uživati. I to je dovoljno kao potencijal. Veljko, hvala ti na ovom sjajnom razgovoru. Hvala tebi. Podržite rad Talasa na www.talas.rs/donacije i postanite prijatelj Talasa. Pratite nove epizode podcasta Talas na dužinu.